Deki uvek ima neki vic, mene zakljuca, maco, vratno i ti znaš nešto i ko zna, ajde, evo ja. Još, ajde, ja imam neke glupe baš. Je, znaš kad je ovaj došao komšija, ukrao komšiji rakiju i došli na suđenje. Kaže, jeste uzeli rakiju? Kaže, uzeo sam. Kaže, i šta ste uradili sa rakijom? Pa popio sam. Kaže, popili ste 200 litara rakije. Kaže, popio sam pola. Dobro, a šta ste uradili sa drugom polovinom? Pa prodao sam. Pa gde su vam pare? Pa popio sam. Odlično. Imaš ti matu neku bolest? Ima bolest. Jarana, ono, gdje si to? Kaže, joj sad ženu odveo na trening i to. Ne može zatkavati da šta trenira. Pa kaže, jahanje konja. Ču jahanje konja. I kako se da... Pa kaže, hoće malo to da skine kilograme, da uđe fit i to. Pa ne može. I kako su rezultati? Pa konj je oslabio 8 kilograma. Imate vi dame neki vic sporo? Dobro, to ne. Mirza? Pa možda ako se sjetim kasnije neću. Znaš kad, malo je onako nije... Pa nije ni ova emisija normalna, može slobodno. Ali je ponoć prošla. Vas nije. Nije još, nema veze, ovdje je ponoć, čim počne emisija, realno. Kad je Mujo se oženio i sad svaki vikend ide u Sarajom, ide u grad, petak, subota, petak ga donose, subota donose, nedelja se trezni, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, sve on to radi, sve super firma, ali samo mašta kako će on petak izaći ponovo sa rajom, kako će da se provedu i ovo i ono. I tako mjesec dana prošao, jedan petak donose njega kući, balsamovan, jel? I na spavanju Fata... Uzme kondom, jel' tako? Uzme kondom i stavi u zadnjicu. Njemu. Njemu. Dobro. On otišao, ustao ujutru, otišao u toalet. Kad je vidio o čemu se radi, izašao. Ne priča nikom ništa, ćuti. Uveče subota, on sedi i gleda TV, ovamo, ne ide nigde. Kaže, Fata, Mujo, gdje su jerani? Šta je? Gdje je izlazak? Kaže, nemam ja više jerana. Nisu mi to jerani! Nema da jerani. Da, to je vrh. A moj omiljen, mi taj od tih kratkih glupi kad čekam Mujo Fatu koja je otišla u salon lepote da se sredi. Znate taj legendar? Izlazi Fata i čekam Mujo gledak. A bar si pokušao. Okej, čekaj. Pitanje Cigo, znaš gde su Trinidad i Tobago? Kaže, pa valjda u zatvor, ne znam.